Ljubav je samo reč i ništa više. Daj mi šansu kad te prvi put slažem kraj. Okej? Okay? Već sam ti dala šansu. Znaš kako sam sranje napravio, se ne hvalim. Brdo raznih ljubav i sranja. Brdo. Možda sam ti ja još jedno sranje uništila. Možda, ali ovo je finale. Aha, da. Znači tako. Ništa, idemo kod drveta. Što je tvoje, to je moje. Ne. Svoje honorare da prepišeš meni. Dobro. Promislio sam, 3 sekundi. Kako kažu, pare nisu problem, para nema. Kad prođe oktobar i kiše padaju, ajde, žurko, da ja setim se leta i pomislim. Jer plaši se.